Stavit ćemo zapečeni karfiol u rerni. Najprije karfiol smo na cvetiće razdvojili, stavljamo ga kuvati 5 minuta. Posolit ćemo jednom kašikicom soli. Sada ćemo sa mrvicama izmiješati začine, to je peršun, origano, beli luk. Zatim ćemo dodati parmezan, maslinovo ulje, i to ćemo sve dobro izmešati. Sad ćemo karfiol koji se vario 5 minuta umočiti u brašno, jaja, u mrvice sa tim dodacima i slagati u pleh koji smo stavili papir. Sada ćemo staviti u rernu da se zapeče na 180 stepeni 15 minuta. Kad karfiol peče, mi ćemo napraviti preliv da bi imali zapečeni karfiol. Tu nam je potrebna pavlaka, jogurt, biber, sol, sok od limuna i peršunov list.